Tel Avivu i Jerusalimu i počeo je rat. Pravi rat. I recite nam šta ste sve doživjeli u Izraelu, šta možete da nam prenesete ovako iz prve ruke? Pa bežali smo u skroništa i potpuno je neprijatno i mladi ljudi kao vas dve se pakuju uveče u uniforme, idu sa malim torbama, izvoze za rat i nije prijatno, naravno, kako bi bilo prijatno, surrealno je i jezivo je i ima ta strašna panika i frka oko aviona i izlaza iz zemlje. Ovdje smo imali 7 mesta, ostavljeni su neki Srbi tamo na aerodromu da tuče čameć. Jel ima i dalje Srba tamo? Karta ne može da se kupi online, tako da je... Znači ima još naših ljudi trenutno na aerodromu? Yes, ima. Ambasada ne pomaže puno. Ja sam bila tamo, ali oni ne mogu ništa sem da vam kažu da kupim kartu. A karta ne može da se kupi. Hvala vam puno. Paradoksalno.